Ćao ljudi, dobrodošli u One Billion. Da ne pričam mnogo, a kažem dovoljno. Grupa koja će biti za sve nas, za mene, streamera, za tebe, dizajnera, praviš muziku možda, pozvan si, igraš igrice, pozvan si, imaš Instagram profil od 100 followera, pozvan si, brate, imaš jednog followera, pozvan si, u grupi si. Ova grupa ovde će imati, znači, apsolutno sve. Znači, imat ćemo video kreatore, imat ćemo kreatore, imat ćemo dizajnere, imat ćemo ljude koji se bave muzikom, ljude koji se bave gamingom, ljudi koji se bave tutorialima, ljude koji se bave sve i svačim. Dokle god mogu ući u ovu grupu, dokle god nešto rade, dokle god nešto stvaraju. Ako misliš za sebe da znaš da uzmeš ovu olovku ovako, ajde u ovom primjeru da uzmemo ovu ovako, i da dođeš i na ovom papiru da napišeš, nacrtaš ili napišeš nečije ime, na primjer Aleksa, u stvari čekajte malo, napišete Aleksandar G1 billion. Ako znate ovo da uradite, ako znate da napišete nešto, možete ući u grupu. Ko ne može da uđe u grupu? Ljudi koji nemaju nijednog followera. To znači da ljudi koji imaju nula followera ne mogu ući. Ljudi koji nemaju šta doprineti ne mogu ući. Ljudi koji jednostavno nisu dobri sa drugim ljudima ne mogu ući. A ako uđu ti ljudi koji nisu sa dobri sa ljudima, onda će biti sankcionisani. Neće biti prostora za greške. Biće prostora da se popriči i reši problem. Ako problem eskalira i ne može da se reši, morat ćemo da vas izbacimo iz grupe. I ako budete hteli, moći ćete ući u drugu grupu, tačnije u grupu gde svi oni koji su izbačeni iz prve idu u drugu, i onda u drugoj mogu ostati, ali ako tamo zajebu, izlaze iz te i više se ne vraćaju nazad u prvu grupu, koja je One Billion. Ova druga grupa će ljudi, svi koji iz ove grupe budu sankcionisani, biti pozvani da odu u drugu. Zašto? Znači da vam objasnim. S obzirom da će ova grupa ovde gore biti sve u vezi svega što se pravi, dizajneri, slike, muzika, igrice, reklame, Discordi, trejdovi, sve i svašta će se dešavati na Discordu. Sve će biti na jednom mestu. Svaka jedna osoba koja uđe, šta je to što vi dobijate u ovoj grupi? Sad ću da vam objasnim. Na samom sajtu ove grupe ćete imati vaše mesto. Neko će moći sada dođe kod mene da me pronađe, dolar gospoda, pisaće youtuber, streamer, kreator, video kreator, jer ja imam status video kreatora i na Instagramu, i na PayPalu, i svugde imam status video kreator, ja sam video kreator. I tu će biti moj kanal, moj sajt, moj Discord, moj merch, moj bio, nešto o meni. Ako odu na tvoj Instagram, ako odu da vide ko si ti, pisat će, aha, ti si muzičar, ti se baviš tim, ti se baviš dizajnom, ti praviš slike, moćeš da priložiš nešto od tvojeg rada i tako dalje. Grupa će biti tu za sve nas da se družimo i budemo povezani. Jel verujem da živimo na jednoj planeti, jel tako? S obzirom da živimo na jednoj planeti i s obzirom da svi stvaramo nešto, imamo zajedničke stvari, jel tako? Stvaramo nešto, muziku, igrice, vide, pričamo nešto, kreativni smo, svako ko je kreativan, svako ko je umetnik, tako reći, je pozvan. I svi ćemo biti na jednom mestu, imat ćemo naš Discord server, imat ćemo naš sajt, imat ćemo naš Instagram profil i tako dalje. Svi vi koji ste u toj grupi, eventualno kroz vreme počet ćete da dobijate i novac. Da li to bilo novac od drugih ljudi, ako sad, na primjer, ja dođem i tražim nekog muzičara da mi namesti neki tekst, neku pesmu,
Da li je to sad ako mi treba dizajner, podem do dizajnera nekog i zatražim nešto? Uzmite u obzir da prvi ljudi koji ulaze su moji ljudi. Zašto? Zato što tek gradimo nešto. I ne mogu tek tako da pustim da uđe bilo ko i da dođe da pravi sranje. Naprimjer, da dođe i da krene sa svađe, da piše ružno, da se ponaša neprikladno za ono što mi stvaramo. Jer mora biti čist community, ne može biti, ako imate zube i jedan zub je kvaran, posle ostali zubi će se pokvariti. Zato je jako bitno da, čak i ako ima problema, nemojte rešavati međusobno. Biće ljudi koji će uskočiti u pomoć, saslušat će jednu stranu, saslušat će drugu stranu i reći će, ok, oboje ste krivi, reći će, ok, ti si kriv, ti nisi kriv, ali to nije bitno. Da li razumeš da si pogrešio? Ti kažeš, razumeo sam. Dobro, to je to, rešen problem. Ako dođe do toga da ne možeš da razumeš da si pogrešio i smatraš da nisi pogrešio, makar što je ovaj tako odlučio, ok, nema veze, možda nećeš biti sankcionisan, ali postoji šansa da dođe još jedan čovek koji će isto saslušati ja ili još neko, pa onda će troje odlučiti ko je kriv, ko nije, onda protiv toga ne možete. Onda možete samo da dobijete shoot kartu, dobijete poziv za drugi server, dobijete poziv na drugo mesto da odete, jer samim time ako uđete u konflikt s nekim, skloni ste tome da opet učinite isto. To nam nije potrebno. Što opet ne znači da ćete uraditi lošu stvar. Hoću da kažem da pravimo grupu, veliku grupu, da su svi pozvani, svi sa Balkana i šire. Hoću da kažem da sam u saradnji sa ljudima koji su iz Amerike, koji su iz Rusije, koji su iz Armenije, sa Bliskog istoga i tako dalje. Hoću da kažem da smo stvorili ideju da učinimo nešto bitno i veliko. Ovim slučajem ćemo uraditi ovo. I svi ste pozvani. Biće Balkanci, to ćemo biti mi. Biće stranci, to će biti oni. Ali svi ćemo biti jedno. Biće engleski i biće balkanski. Biće engleski i biće srpski jezik. Neće biti trećeg jezika. Kroz vreme, da, zašto da ne? Ako neko od svih ljudi želi da namesti posebnu sobu za svoj jezik, rumunski, mađarski, šiptarski, hrvatski, da, sve to dozvoljeno, sve će to ići kroz vreme, ali kroz vreme. Kao što YouTube nije bio ono što je sada, na samom početku, nego je trebalo vreme da se izgradi, tako će trebati vremena i za ovo. Ali uzmite u obzir da ćete svi imati nešto od toga. Kad vam bude trebao dizajner, tu je. Kad vam bude trebalo para, nemate trenutno para, tu je čovjek koji vam može dati. Kad vam bude trebao thumbnail, tu je čovjek koji može da vam sredi. Treba vam reklama, tu je čovjek koji može da sredi. Ali sve ćete ići preko jednog čovjeka, taj jedan čovjek će da vam nađe osobu koja je voljna za to da se uradi i tako dalje. Jer šta to znači? To znači da će svaki jedan kreator, da li bio dizajner, da li bio muzičar, da li bio nešto, imat će poseban public room, jel tako? Znači imat će public gde će oni svi moći da pišu. Svi dizajneri će moći zajedno da komuniciraju i dele svoj rad ako žele. I onda će svaki jedan dizajner imati svoj poseban room. Šta to znači? Da svaki jedan dizajner ima svoj poseban room i ti možeš da odeš kod tog dizajnera u njegov poseban room i da mu se obratiš i želiš nešto. U tom posebnom roomu taj dizajner će moći samo da piše. Neće moći neki drugi dizajner, moće samo on. I ostali ljudi koji nemaju njegov rang dizajnera, koji su video kreatori, koji su muzičari, koji su bilo šta drugo što je njima potrebno od baš tog čoveka. Tako da, ovo je kratko objašnjenje onoga što mi gradimo i što ćemo namestiti i odmah izbacujem ovaj video da se zna da smo mi prvi koji smo izmislili to i da bilo ko dođe sad sa ovakvim nečim da predstavi i kaže to je sve lažno i ne može da namesti to što ćemo mi namestiti. Može da nas zove, ali ne može da nas zove kao što smo ga mi nazvali i ne može imati istu priču kao što mi imamo, jer to će biti krađa i ti ljudi će biti sankcionisani. Nemojte da dozvolite sebi da dođe do te mere da moramo da se sudimo, da moramo da radimo razno razne postupke i tako dalje. Jer ljudi moji, valjda mi se nije ona devojka Tamara
koja radi sa advokatima i završava pravo i bezbednost nije za džabe tek tako u mom životu ako mi ne može pomoći. Ona se trenutno bori da 6000 ljudi dobiju novac iz firme, da su dobili otkaz itd. Tako da ova jedna ovde stvar će biti registrovana firma, tako da niko neće moći da je ukrade ime, tako da niko neće moći da bilo šta uzme iz nje i iskoristi samo za sebe. Moći će da se uzme, da koriste svi, ali samo oni koji su u toj grupi. Ako neko dođe i iskoristi thumbnail koji je objavljen u ovoj grupi, snosit će posledice. Kakve posledice? Razno razne, tako da nemojte dozvoliti sebi da dođe do toga i ne želim sad odmah da kažem bit ćete kažnjeni. Ljudi, nećete, ali hoćete ako budete kršili pravila. Ali ono najbolje što možete dobiti za ovoga jeste da budete normalni, jeste da budete ljudi i da pričate. Ako vam treba nešto, kažite u tom i tom rumu da vam treba nešto. Ljudi će vam se sami javiti. Ljudi će vam biti poslati da vam pomognu za džabe. Nekada neki dizajneri koji su tu te će da naplate svoj posao. Morat ćete da platite. Hoću da kažem da ovaj community treba prvo biti zasnovan na tome da se radi za džabe. Da se, ako je jedan dizajner, da taj dizajner učini thumbnail nekom, a taj neko da uradi reklamu tom nekom, a taj dizajner može da odluči da li će uraditi besplatno ili naplatiti. Ako ne želi da uradi besplatno, kazat će, vidi, ne mogu ti uraditi besplatno, imam posla, ja radim samo za novac, ok. Taj čovjek kojem treba thumbnail, slika za neki video, može pronaći druge dizajnere koji su tek počeli, isto kao i on, koji će uraditi free, razumete, kome će biti dovoljna ta reklama, jer taj dizajner koji dizajnira, njemu treba reklama, treba ljudi da čuju za njega, da bi mogao prvo da zarađuje, ali tako. I ti dizajneri će raditi besplatno, tebi, imaće petoro ljudi kojima će raditi thumbnail-e, taj čovek koji bude koristio njegov thumbnail bit će u obavezi da da kredit, da kaže, aha, ovaj thumbnail mi je namestio taj, morat će da stavi u opis Instagram, šta god je potrebno od tog dizajnera, da ljudi znaju da je to namestio taj dizajner. Ukratko objašnjenje kako će ovo funkcionisati. Zamislite da pare ne postoje i da se pomožemo jednom drugom, opet zamislite da pare postoje, tako da ćete moći da birate da li hoćete free, da dobijete nešto besplatno, ali onda ćete morati da kažete da ste to dobili od toga i toga i morat ćete da date kredit, znači uzeo sam ovaj thumbnail, mi je namestio mister, njegov Instagram je taj, on je... Mi smo u grupi 1 Billion i morat ćete imati naš Discord server, morat ćete imati naš sajt. To će biti ovakav, znači ovakva sekcija u vašem descriptionu. Biće 1 Billion Instagram, 1 Billion Discord, 1 Billion sajt i to je sve. I bit će normalno Instagram od dizajnera kome dajete kredit, jel tako? Tako da ovom prilikom želim sve da vas pozovem u 1 Billion grupu, želim da pozovem sve dizajnere, sve muzičare, sve videokreatore, sve youtubere, sve da dođu i jave se na ovaj video. Ako vam nije jasno, normalno objasnit ćemo. Javite se na ovaj video i ne morate odmah jer tek počinjemo, ali čisto jedno objašnjenje, 1 Billion kreće. Svi će biti pozvani, svi će imati nešto od toga kroz vreme. Bit će pomaganja, bit će gradnje, morat ćemo da izgradimo to na kraju. Svi vi koji ste kreatori, oficijalni kreatori, oficijalni influenceri, bit će kada sakupite 1000 followera da možete dobijete neku osnovu, neki novac od same organizacije koja bude prikupila taj novac. Biće donacija za samu organizaciju, koji novac ćemo koristiti za plaćanje nekih ljudi koji su dobili određene statuse i rankove. Biće donacija koje ćemo koristiti za napredak organizacije Tele i plaćati ljude koji tu rade. Također svi oni ljudi koji daju nešto za organizaciju dobit će nazad za uzvrat, mnogo više. Također oni koji budu donirali, koji su suporteri, imat će besplatne stvari. Besplatno koučanje, bit će koučanje u Fortniteu, koučanje kako da sakupite 1000 subscribe-a. Biće ljudi moji, ako vam treba 1000 subova, mi ćemo biti tu da vas dignemo do 1000 subova.
E sad, kako da sad mi plaćamo ljude za nešto, ljudi? Kao što sam rekao, bit će usluga za uslugu, bit će usluga za pare. Samim time što ste vi na Discordu, imate status, imate vašu sobu, imate vaše prodajno mesto, vi ćete morati mesečno, lupom dajem primer, 1 dolar da dajete organizaciji na PayPal, zato što imate svoj room, zato što tamo možete da ostavite svoje radove, gde će moći da vidi 100, 200, 300, 500 hiljadu ljudi, gde ću ja taj rad reklamirati na posebnom kanalu, gde će promoteri reklamirati vaš rad na YouTube kanalima, gde ćete vi imati gledanost, gde će hiljadu ljudi videti vaše radove, gde će ti ljudi vama da se jave i onda vi zaradili. Tako da ono što vi budete dali 1 dolar mesečnu članarinu, primer, na tom YouTube kanalu da kažemo, onda dobijate status to i to i to i onda možete da zarađujete. Vi date 1 dolar, mi vam radimo reklamu od 1000 dolara, doći će vam 10 ljudi, javit će vam se. Kao što je meni, na primjer, neko radio besplatne thumbnaile. Vidite ove dizajnere ovde sa strane. Leo, Joker, oni su ovo meni uradili besplatno, ali dobijaju reklamu. Svi znaju da je ovo Joker uradio, svi znaju da je Leo uradio. Svi znaju ko je Leo, svi znaju ko je Joker. I tim ljudima su se ljudi javili. Isto kao što su mi se meni javili na Discord roomu u vezi jednog videa što je Leo namestio i rekao mi je čovek, Candy se zove, koji je valjda iz Amerike, rekao mi je, sviđa mi se ta stvar. I onda mi Leo dođe i kaže, javile su mi se par osobe da im uradim nešto. I on je zaradio novac. Od mene je možda uzeo 8 dolara za webcam frame, ali za onog tamo je uzeo 50 dolara za jedan webcam frame, zato što ima više, zato što je iz Amerike, zato što zarađuje više, i tako dalje. Da vam ne pričam o detaljima, jer ih ima previše, pustite meni da mislim o tim detaljima. I ljude koji će biti odgovorni za to. Trebaju nam kvalitetni ljudi. Pošteni ljudi sa srcem i voljom za rad. Tako da, ljudi moji, mislim da sam rekao skoro pa dovoljno, ali nikad nije dovoljno. Objasnit ćemo više. Svi vi koji mislite da ste kvalitetni ljudi, javite se na komentaru na ovaj video. Svi vi koji mislite da možete doprineti, javite se u komentar na ovaj video. Svi vi koji želite ući u One Billion organizaciju, javite se u komentar ispod. Biće poseban email za prijave, biće sve, biće to obavešteni kroz vreme. Svi podržite ovaj video, svi šerajte ovaj video. Svako ko bude pitao, treba mi Fortnite account, kažite mu, dođi na ovaj video. Svima kome treba nešto, recite mu, javi se na ovaj video. Svi koji gledate ovaj video, vrlo je bitno da ga šerate, vrlo je bitno da ga šerate, jako je bitno da ga šerate. Hvala svima koji to učine, hvala svima koji su to učinili. Kažite svima da ostaje po jedan komentar, da dodaju ideju, da kažu šta je to još nešto što možemo mi ubaciti u ovo sve. Želim, ljudi, da se svi skupimo kao mravi, kao velika armija koja će, ne, ljudi moji, probijati se kroz maglu, nego koja će oduvati maglu, koja će od magle učiniti da nestane i pojavi se sunce, koja će od ništa namestiti sve, da ćemo svi biti jedno, da ćemo svi biti mašina, da ćemo svi dati deo sebe da bi posle dobili veliki deo nečega što želimo, da budemo jedno, da ne budemo, i sad ovo nije sad prozivka, da ne budemo kao neki ljudi koji rade sami, da ne budemo kao, na primjer, dajem, V-Bucks RS, Glens, V-Bucks RS, da ne budemo kao jedan kanal, da ne budemo kao Dolar Gospod, da ne budemo kao Gala Sandala, da ne budemo kao Marko, da ne budemo jedno. Gala ima svoju stranicu, ima tamo neki youtuber GG. Hoću da kažem, da budemo kao ova tastatura, ljudi. Vidite, ona je sad ugašena, ima nas mnogo, svi smo u nekoj magli. Sa jednim pritiskom na dugme svi da zasvetlimo. Razumete? Da smo svi tu. Gledajte nas. Ja nas ovde već vidim. Vidite. Vidite. Ovde su youtuberi. Ovi youtuberi ne mogu bez ovih dizajnera ovde. Ovi dizajneri ovde ne mogu bez youtubera. Ovde su promoteri. Ovi promoteri ne bi zarađivali novac da nema youtubera, da nema dizajnera. Hoću da kažem da, kao što je Leo rekao, da nema ljudi koji rade, ne bi bilo šefova. Da nema šefova, ne bi bilo ljudi koji rade.
jesam ja sad youtuber i jesam ja sad ovaj ovde, na primer, kurac, vidite slovo K, ali da bi ja radio, potreban mi je ovaj ovde dizajner, razumete? A ovaj dizajner ovde da bi radio, potreban sam mu ja, da izbacujem kontent. A ovaj ovde promotor što reklamira youtubere i dizajnere, potrebni su mu oni da bi on imao koga da reklamira. Tako da, kao što je broj 1 potreban broj 2 kao sledeći broj, i broj 2 potreban broj 3, a broju 3 da se vrati unazad potreban je broj 2, to je ovo, ljudi. Tako da, želim svima puno sreće i hajmo, ljudi, da rasturimo. Hajmo, ljudi, da se skupimo kao jedno i da nešto namestimo veliko. Nadam se da ćemo uspeti. Potrebno nam je svima ovo. Potrebno je i meni ovo. I znam da može da funkcioniše ako svi se potrudimo i uložimo malo snage i vremena. Tako da, hvala svima koji su poslušali ovo i želim svima puno sreće u nastavku rada. Budite jaki, čvrsti i puno vas ljubi dolar. Želim vam puno sreće i zdravlja. I budite jaki. Vidimo se vrlo uskoro sa novim stvarima. Ćao.